Dobro svima, ovo je konferencija za štampu prva zvanična posle održanih prvog kruga lokalnih republičkih predsjedničkih izbora. Razlog za sazivanje ove konferencije je da se opštino rezultate koji su manje više poznati, ali kažem danas su i zvanično potvrđeni ovi rezultati. Ali pre nego što kažem kakvi su rezultati bili na nivou naše opštine, ja bih hteo da zahvalim svim građanima opštine koji su izašli na ove izbore u nedelju, a posebno ih naravno zahvaljujem građanima koji su svoj glas dali demokratskoj stranci. Takvih je bilo najviše. Dakle, prvo mesto, znači najbolji rezultat u ovoj opštini, demokratska stranka sa skoro 7.000 glasova i na republičkim, i na predsjedničkim, i na lokalnim izborima. U mandatima to je 15 mandata. Druga stranka koja je osvojila 11 mandata je Socijalistička partija Srbije. Ja bih iskoristio priliku da i njima čestitam na ovom izbornom rezultatu. A ujedno bih rekao da su ove dve stranke nosioci vlasti u ovoj opštini i zahvalio bih građanima još jednom koji su praktično podržali ono sve što su ove dve stranke uradili za ovu opštinu u prethodnom periodu. Treća stranka je Srpska narodna stranka sa 9 osvojenih mandata, DSS Nova Srbija 7, Srpska napredna stranka, izvinjavam se, sa 7, da, Ujedinjeni regioni Srbije 4 i Srpski pokret obnove 3 mandata. Svi ostali, znači, nisu prošli cenzus i to je to. 60, skoro 61% građana izašlo na ovaj izbor u našoj opštini. Ja bih na kraju, pre nego što dam reč predsedniku stranke, rekao da ovi izbori nisu završena stvar, da nas očekuje 20. maj, drugi krug predsedničkih izbora. Ja bih pozvao sve građane naše opštine da u što većem broju izađu na te izbore i podrže naravno predsjedničkog kandidata gospodina Borisa Tadića. Ja se takođe zahvaljujem svim građanima Smederevske Palanke koji su izašli na izbore, a posebno onim građanima koji su prepoznali to što je Demokratska stranka u prethodne 4 godine radila. Demokratska stranka nije, kao neke druge stranke, krila nikakve kandidate. Znalo se ko je kandidat za predsednika opštine, ko je kandidat za ovu ili onu stvar u Demokratskoj stranci, tako da su ti ljudi koji su sebe deklarisali kao kandidate dobili najveću podršku mislim na lokalnom nivou. Najbitnija stvar, mnogo bitnija i od ovih lokalnih izbora je pobeda Borisa Tadića na predsedničkom nivou i 20. maj je datum koji odlučuje kako će Srbija nastaviti da se kreće. Ja sigurno neću prihvatiti, bez obzira što smo već sa Socijalističkom partijom postigli neke konkretne dogovore, jer su oni do sada bili naš strateški partner o budućoj saradnji, ali sigurno neću da prihvatim funkciju predsednika opštine ukoliko Tomislav Nikolić bude bio predsednik ove države ili, ne daj Bože, premijer. Siguran sam u pobedu ubedljivu Borisa Tadića, jer je pobedio u prvom krugu, pobedit će ubedljivo i u drugom krugu, ali ja sigurno ne želim da učestvujem na bilo kom međunarodnom skupu ili bilo kom skupu u regionu kao predsednik jedne opštine koja dolazi iz države, koja je predsednik čovek koji nas uveo u rat, koji nas uveo u bombardovanje, koji je obezbedio za veoma kratko vreme 2 mandata sa svojim ministrom informisanja Aleksandrom Vučićem bombardovanje RTS-a gde su nevini ljudi nastradali, sa čovekom koji nema ni jedan ljudski i moralni kvalitet. Znači, sigurno neću biti predsednik te opštine koja se nalazi u zemlji čiji je predsednik Tomislav Nikolić. Sigurno Demokratska stranka neće ući u vlast, niti će nam to biti predmet pregovora sa bilo kim ako Tomislav Nikolić bude bio predsednik države, ali ja još jednom kažem, ta opcija uopšte ne stoji da on bude predsednik države i siguran sam ubedljiv u pobedu Borisa Tadića. Pozivam sve građane Smederevske Palanke i građane u regionu i u celoj Srbiji da glasaju 20. maja za izbor za bolji život i za sigurnu budućnost, a jedini kandidat koji nudi sigurnu budućnost, jedini kandidat koji je očuvao celovitost naše zemlje, obezbedio ekonomski prosperitet u ovim teškim vremenima, u vremenima svetske ekonomske krize. I moram da napomenem da glasanjem za Borisa Tadića građani obezbeđuju sebi jednu sigurnost koju su imali u prethodne 8 godine. Nećemo da ratujemo ni sa kim, hoćemo Kosovo da sačuvam kao što ga je sačuvao Boris Tadić pregovorima. Niko neće da
ratuje, moramo da dovodimo nove investicije kao što su Jura, kao što su Panasonic, kao što su mnoge druge investicije koje su došle u našu zemlju, kao što je Fiat u vremenima najveće svetske ekonomske krize. Tu stabilnost i u ekonomskom smislu i u političkom smislu je obezbedio lično Boris Tadić i pozivam sve građane Smederevske Palanke da damo što veću podršku Borisu Tadiću u Smederevskoj Palanci kako bi on pobedio što ubedljivije. Procene su da Boris Tadić vodi više nego što je pobedio u nedelju 6. maja, da se ta prednost povećala. I pozivam sve predsednike političkih stranaka i sve političke stranke čiji kandidati nisu ušli u drugi izborni krug da glasaju za Borisa Tadića. Ja ću sve njih pozvati. Što se tiče lokalnog parlamenta, rekao sam to i nije baš prioritet. Ja se za građane koji ovde žive, ali ništa nama neće značiti lokalna samuprava ako Boris Tadić ne bude predsednik države, tako da to stavljamo na prvo mesto. Ja moram da se pre svega zbog sebe i svoje porodice i stranke koju vodim u Smederevskoj Palanci već skoro 4 godine, da najavim tužbu protiv NN lica, zato što su izborno ćutnje, bez obzira što izborna ćutnja iskorišćena, i molim vas da snimite fotografija gde se ja nalazim sa svojim društvom na dočeku nove godine, i molim vas da tu fotografiju snimite, izumirate, da nema nikakvog novca na stolu ili nekih prljavština. I flajer koji je pre svega smešan zbog mnogo grešaka i vidi se da je to radio neko nepismen, gde je ta ista slika, evo sad ću samo da prekalupim ovo lepo, gde je ta ista slika, možemo da vidimo da se ovde vidi dečko koga su isekli, ali nisu lepo isekli, to je moj drug Nikola Urošović koji ima plavu majicu, to je s košulju, samo što su meni ovde stavili 500 eura u ruku, neki džip koji se ovde pominje, neki sivi džip, ovo se vidi da je fotomontaža, ja imam ovde dokaze. Ovaj džip sivi ne postoji u Palanci, pa da možda se kaže da sam ja kupio da vozi to neko drugi, a da se ja koristim tim stvarima, taj sivi džip ne postoji u Palanci jer ga ja bar nisam video. Bez obzira ko je ovo radio, naravno da je neko radio politički inspirisan, mogu da kažem da pretpostavljam na koga sumnjam i da znam ko je to mogao da odradi, ali će pravni tim opštinskog odbora Demokratske stranke uputiti tužbu protiv NN lica i tražit ćemo naravno i novčanu naknadu, to će naravno sve biti uplaćeno u dobrotvorne svrhe, ali mislim da u Palanci konačno reč mora da počne da važi na političkoj sceni i da ne sme politikom da se bavi onaj ko mnogo laže i ne radi ništa. Već nasuprot, politikom mora da se bave ljudi koji mnogo rade, koji ono što obećaju to ispune ili ne obećavaju ništa ako su vremena teške i ne može da se nešto završi. Tako da želim da najavim samo još ovu tužbu protiv NN lica, jer zaista meni lično nije bilo neprijetno, jer sam navikao na razne stvari, razne prljavštine u politici, ali ja imam i druge članove, hvala Bogu, svoje porodice, kojima ne mogu ja baš da objasnim da je to normalno u politici, iako ja mislim da nije, koji se zbog toga potresuju, itd. Znamo i koja štampara je to štampala, tako da ćemo i protiv njih uputiti krivičnu prijavu, za sada protiv NN lica, pa nadležni organi neka utvrde ko je to štampo, jer ovo je klasična fotomontaža i mi ne želimo da se bavimo takvim stvarima. Što se tiče pravljenja koalicije, vrlo brzo, rekao sam, posle 20. i nadam se ubedljive pobede, siguran sam ubedljivu pobedu Borisa Tadića, imat ćemo sastavljanje lokalnog parlamenta, kao što ste verovatno obavešteni, predsednik SPS-a Petar Jelić i ja smo se videli u više navrata, dogovorili smo načinu saradnju, te dve partije su partije koje su vodile u prethodne 4 godine ovaj grad, vodit će ga i u budućem vremenskom periodu, nije nam potrebna ni jedna druga partija kako bi smo imali većinu, jer imamo mi 15 mandata, on 11, to je 26, što je više od apsolutne većine, pregovaramo se još nekim strankama, možda ćemo tu primiti još neku stranku koja može u kadrovskom smislu da nam pomogne kako bismo ovaj grad izveli na pravi put.
I još jednom zahvaljujem svim građanima koji su glasali za nas i pozivam ih da glasaju za Borisa Tadića 20. maja.